Jedi. Ma, idemo ka toj šupi bolničkoj. Idemo, idemo, vidite, ovo je šupa. Sad ćemo tamo i da uđemo, to je strašna šupa. Specijalna šupa, strašna. Nema. Ma, ne znam gdje su cicke se otišle. Mac! Ali mi ćemo da ostavimo hranu. Vidite kakva je šupa, strašna šupa. Upalit ćemo i blic, pošto vamo baš mrak. Ne vidi se ništa, ljudi, vidite, upadamo. Strašna šupa. Pa da. Šta radimo ovdje? Sad ništa, uzimamo ovu činiju. Tu ću staviti granule, salame. I ljudi, u suštini, to je, ljudi, samo to. Evo i granule salamiške. Sad ću ovo da podignem, da im dam gore. A cicki sada trenutno ovdje nema. Vidjeli smo ga, on se uplašio. Uplašio se od Magdalene. Gdje si, lopove? Gleda u Magdalenu pa ne poznaje. Gdje si jaki? Gdje si jaki mačak? On je inači mazac. Sad će on da pokaže kako se mazi, kako se mazi. Evo ga, došao je da se mazi, ali se plaši pomalo. Ne plaši se. Odi vam, on se plaši, gleda. A ja sam mazan mačak mali. Evo kako se mazan. Evo ga, mazi se već, ali se plaši. Kao nikad. Kao nikad se plaši, mora polako sa njim. Možda skačeš ko neki zli. Zečić mali, on je divlji, plašljivi, a mnogo dobar. Odi vamo, sad ćemo da mu damo da jete. Samo maziš, samo jedi. Gori, jedi. Specijalno mazan. Samo jedi. On je ovdje sam u šupi, ima jedan srednji, još jedan srednji, ja ga zovem srednji Šarenko, i dolazi Nadina, ona tigrasta lepotica, ona dođe. Ona jede granule i mekanu salamu, to je to. Ali ona je više vamo na stadionu na Zrsku, ali preko dana dođe ovdje sigurno, bar jednom, dva put, i tu jede granule. On šeta ovdje, ide do kontajnera bolničkog, ovdje pravi krugove, isto dolazi u šupu, a onaj srednji, on samo dođe da jede i ide u šumu, onaj srednji Šarenko. To je ono što znamo njima. Tako da su oni opasno izuzetno nemoj da se plašiš, jedi. Oni ovdje, znači, obožavaju ovu teritoriju, to je njihova teritorija i to je to. Ne boj se ništa. Boj se, plašiš se. Ne moraš mnogo, plaši se. Kad mu priđeš, on se plaši. Ja ništa, samo neka bude mirna kamera da mu ne bi pažnju skretala, i to je to. Eto, ljudi. To je to, Dejan Čupa Art. Ovo mi pratite, zapratite, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite i tako pomognite rad ovog mog kanala Dejan Čupa Art. Nemojte prekidati gledanje, sledi nastavak. Delite ovo i tako pomognite rad ovog mog kanala.